rekao bih samo, posle besede oca Radoša, teško je bilo šta kazati, no da se zahvalim vama koji ste danas ovde sa nama, koje sam kupio sa prilike kućnih Prokopije. Srce bih htjelo mnogo toga da kažem, no usne nisu u stanju, a nema potrebe. Kad srce govori, usne i neka čuje. Ja se iskreno radujem. Radujem se što smo mnogo toga završili, sinoć do 9 sati, i bi danas ušli preko onog lepe stepeništa, koje do prekoče nije bilo. Tako nekada Gospod, da i sve drugo uspeva u istete obitelja, najviše u vama, u vašim dušama, u vašim srcima. Radujem se našim visokim gostima, koji su danas sa nama. Neka bi dao Gospod da to stalno bude tako na svim manastirskim slavama, a dao Gospod imamo ih. Svi ste dobrodošli. Sveti Prokopijeve se sakupio. Niko gladan da ne ode iz ove svete obitelji, a ostalo neka bude i na vašoj dobroj volji. Blagodarim.